Ne znam, osjećam se pogrešno, prosto nisam Dijana. Dijana pa? Šta misliš? Devojke, leopard prosto nije moj stil. Ja ne mogu to da nosim. Osjećam se mnogo bolje kada nosim ovo. Pogledajte, bani kolekcija, sve je ružičasto. A leopard nije moj fazon. Dijana, da li si luda? Dijana, prosto se odluči, da li si usamljena zečica ili si u timu Kitties. Moraš da odlučiš. Devojke, odlučila sam. Moram sada da budem u nekom timu. Želim da se Nastja i Knopa šokiraju. Dijana, mislim da bi trebalo da izbaciš kolekciju Bani Leopard. Da, Knopa će sigurno izgubiti razum, a Nastja će biti ljubomorna. Znaš kakva je? Dijana, slušaj, bit će sjajna. Niko to ranije nije uradio. Leopard zečevi. Ne, devojke, shvatila sam vašu ideju, ali kolekcija zečica će ostati takva. Ružičasta je, slatka i pahuljasta. Okej, nek bude sve ružičasto i lepršava, ali hoćeš se pridružiti timu? Devojke, ne znam. Veruj mi, Nastja i Knopa će biti šokirane. Možda će nešto ishvatiti onda. Okej, devojke, ali to je samo jedan dan. Okej, počnemo sa jednim danom. Šta je unutra? Pogledajte ovo. Fuj. O moj Bože. Kažu da nisu smećari, ali kopaju po kontejnerima. Pogledaj, našao sam telefon. Da li radi? Wow, to je pronalazak. Dakle, pronašli smo jako cool stvari. Odvratno je biti ovde. Stanite. Šta? Hajde, Martine. Jesi se pridružila Knopinom timu? Slušaj, Martine, ko si ti da mi govoriš šta ja da radim? U stvari on je tvoj dečko. Ili zapravo nije. Ne znam. Slušaj, više niste normalne devojke i želimo da vas sve pozovemo na obračun. No pa borit ću se za tobom. Samo gomila smešnih klovnova. Vidite, ako imate pitanja za nas, pitajte. I ako samo želite da se žalite, idite. Bolje idite da izbacite one smećare kroz kapiju, jasno? Oni toliko smrde. Da, kopali su po svim ovim kontejnerima. Pogledajte, momci, kako su kao otmeni. A uopšte nisu. Slušajte, devojke, vidimo se sutra u 5 sati na obračunu. Okej, doći ćemo da se obračunamo sa propalim momcima, jel' tako, devojke? Da. Bože, šta su postale? Nedavno smo pronašli ovaj napušteni zoološki vrt. Životinje tamo zaista trebaju našu pomoć. Pomozite nam da spasimo ova jadna stvorenja i izgradimo udobna staništa za njih. Preuzmite našu igricu i idemo na posao. Pandama, slonovima i lavovima je potrebna naša pomoć. Bo. Pa momci, šta ima, da li ste našli nešto? Da, telefon koji radi. To sam ja bacio. Momci, obećali ste da ćete pronaći blago. Pronađite blago i ne kopajte po kontejneru. Dobro, momci, idemo, moramo da treniramo. Zar ovo nije blago? iPhone koji radi. Košarkaši su me razočarali, sa nama se svađaju, a sa smećarima se ponašaju kao najbolji prijatelji. Tako mi je drago što sam raskinula sa Martinom. I meni što sam ostavila Tomasa. Mi bismo se smuvale sa njima, iako su gubitnici. Da li ste poludele? Pazite da vas ne izbacimo iz našeg tima. Niko ne izlazi sa našim bivšim momcima. Judy! To je to, cijela ova stvar sa Judy mi više ide na živce. Pretvarate svoju sobu u kontejner za smeće. To nije istina. To nisam ja uradila, to je ona. Dođe, vola Judy! Ona! Dođite, Sean i Zak. Da, Judy. Smirite se, momci, to više ne ide za Judy. Pa, šta smo radili? Pa, momci, šta ste radili u njihovoj sobi? Momci, dali smo sve od sebe. Mi smo se samo igrali sa pastom za zube. I pogodio sam ga sa pastom u oko. A, da, da, videla sam da je cijela soba bila umazana. Judy se okliznula i udarila glavom od pod. Lore, nemoj da lažeš. Judy, vidi, nismo mi krive, momci su sve uradili. Ne lažite, devojke, samo smo se malo igrali sa pastom. Ok, vidim da ste svi zajedno u tome. Proverit ću vašu sobu pa se pobrinite da bude čista. Judy! To je to. Da li ste me razumeli? Devojke, kako će me sada svi gledati, razumete? Gledat će kako si sjajna. Hajde, Dijana, pokaži kakva si mačkica. Mona, ja nisam mačkica. Dijana, samo prestani da budeš slatka na jedan dan. Ovo ti zaista treba. O, Bože, danas moram da budem besna. Okej, hajde da probamo. Možeš ti to, Dijana? Ja mogu. Zdravo, društvo. Da li ste nešto zabrljali ili šta? Respekt, baci 5. Dijana, da li si dobro? Ovo je škola mačkica. Šta se desilo sa Dijanom? Ona je sada sa Kitties? To je to, devojke. Ovo je kraj. Ona je sada u najgorem
timu akademije. Tijana, jedva te prepoznajem. Čak ti se i glas promenio. Tako si maca. Šona, hej, ja sam ovde, tvoja devojka, razumeš li me? Ne mogu ni da pogledam ovaj ormarić, sve je tako ružičasto i pufnasto. Nije velika stvar, uskoro će sve biti crno i leopard. O, da. Ok, društvo, od sada se ponašajte na akademiji kako god želite. Izvucite svoje unutrašnje jezgro i pokažite svima svoj pravi karakter. Tijana, mislila sam da nemaš to u sebi. Imam sada. Izgleda da je Dijana malo poludela. Ovako izdaja prijatelja utiče na devojke. Jadna Dijana, tako mi je žao. Da, izgubila je razum. Ovo su moje prijateljice, Blondi i Mona. I od sada će nas svi slušati. Tim Kitties. Inače, jeste li videli Knopinu ekipu? Ne. Moramo da razgovaramo sa njom. Bez brige, Blondi, naći ćemo te gadne kraljice. Slušaj, Sean, zašto tako buljiš u nju? Nikada nisam video ovakvo. E pa sam si video i zaboravi. Gigi, gladne smo. Napravi nam vafle kao pre. Ne, više ne jedemo vafle sa kremom, jedemo vafle sa... čokoladom. Wow, i ukus ti se čak promenio. Pa da, nekada smo bile princeze, sada smo kraljice, sada smo čokolade. Hajde, veliki, umesi testo, ostala nam je čokolada? Da, ostala je jedna tegla. Znate, nekad sam bila na Dijaninoj strani, ali malo je čudno. Da li si samo ljubomorna na Šona? Da, zato što bulji u leoparda. Dijana izgleda cool u leopardu, ali malo neobično. Ne, više mi se dopadala kao zečica. Devojke, znate šta? Šon, Zak, ne prisluškujte. Ne prisluškujemo, samo gledamo. Pitam se, da li je Kiril prihvatio u leopardu? Jel se još uvek zabavljaju? Moram priznati da i mene zanima. Hajde da popijemo kakao, a onda ćemo otići sve da saznamo. Devojke, da li ste primetili kako se sada svi ponašaju prema nama? Da, Knopa, primetila sam. Svi nas mraze. To nije mržnja, devojke. Svi nas se plaše jer smo kraljice. Devojke, stalno govorite da ste kraljice. Jedine kraljice ovde smo Knopa i ja. A mi? Da, vi ste naše prijateljice. Prestanite da se ljubite, imamo tragediju na akademiji. Judy, zašto nas uvek prekidaš kada majke i ja želimo da se poljubimo? U čemu je problem, Judy? Dijana je krenula na jako loš put, promijenila se, ponaša se kao grozna devojka. Morate da vidite. Uvek sam govorila da je loša devojka. Mike, treba izbaciti. Znaš da nisam baš siguran da je Judy u pravu. Dijana je dobra devojka. Da, ona je dobra devojka, ali se ponaša loše. Zdravo, narode. Učitelju Mike, vaša frizura je tako loša, neprijatno mi je. Vidite, šta si to rekla za mog dečka? Fiona, sedi. Dijana, šta ti se desilo? I ja se pitam šta joj se dogodilo. Ne brinite, ja sam super, samo pokazujem svoj pravi karakter. To je to, nema više dobre Dijane. Sada je Dijana kao i svi ostali na akademiji. Dijana, da li mogu da razgovaram sa tvojim roditeljima? Ne, učitelju, majke, ja sam odrasla osoba, nema potrebe da uključujete roditelje. Inače, gde su Nastja i kraljice? Da li ću ih videti danas? Dijana, hoćeš da popijemo čaj od kamilice? Judy, skloni se sa svojim čajem od kamilice. Judy, hvala na pozivu, doći ću kod tebe kada uspem da razbijem Knopinu i Nastjenu facu. Da, one to zaslužuju. Slušaj me, Dijana, od kada si ti postala toliko drska? Fiona, sačekaj, nemoj. Fiona, da li želiš da te nokautiram? Poprilično je lako. I uvijek sam želela da ti kažem da si kao trener navijačica užasna. Dijana, ona je trener. Mike, izbaci je. Blondi i Mona, šta ste joj uradile? Nismo to mi uradile, to su njene prijateljice. Izdajice. Reći ću Knopi da se drži dalje od Dijane. Dijana, pazi šta govoriš. Slušaj sada, Fiona, umukni i stavi svoju mlitavu zadnjicu na stolicu. Dijana, nisi trebala ovo reći. Moja zadnjica je odlična, svaki dan treniram. Fiona, sada te mrzim jer si stala na Knopinu stranu. Ljudi, svi ste tako čudni, ne razumem nikoga od vas, nikoga. Znaš šta, Mike, neću ovo da slušam. Idem da pojedem tortu, okej? Okay? Fiona, čekaj! Dijana, stvarno si uništila Fionu. Da, bila je šokirana. Devojke, tako mi je teško da budem zla, ali moram da igram tu ulogu sa svima da se uverim da mi se Knopa plaši. Ti nisi zla, samo si svakoga postavila na svoje mesto. Veliki, šta to radiš?
proveravam. Pa veliki, imali žvaka? Da, ponovo su žvake tu. Hej, ovde nisu žvake. Sagnuo se da vidi jer sve nosimo suknje. Veliki nije takav, da, devojke, traži je žvake ispod vašeg stola, razumete? Điđi, želim tortu, Dijana mi je uništila čitav dan. Šta? Šta? Oho, pa nismo iznenađene. Nazvala te groznom kraljicom i tražite. Oho, da li ste čuli ovo? Okej, idemo da je pronađemo. Hajde da saznamo šta želi. O, moram da vidim ovo. O, idemo. I mi takođe. Izgleda će biti tuče na ovoj akademiji. Veliki, ne boj se, Điđi te uvek štiti, čak i od Dijane. Danas je bio dobar trening. Da, Kirile, razbio si Tomasa. O, pogledaj ovo. Jeste našli nekako blago? Još ne. Pa kada ćemo biti bogati? I uspešni? Već smo izabrali automobile. Narode, da li imate iPhone koji ćete baciti sutra? Ako da, recite nam. Momci, da li ste čuli ovo? Da, imam baš punu kantu iPhone 14 i sve ću sutra da ih bacim. Samo morate da kopate malo dublje. Da, ja ću da bacim svoje AirPods jer, znaš, to je smeće. Wow. Da li ste ludi, ne bacamo ništa, nastavite da tražite blago. Pa jedini razlog zašto smo vam dozvolili da ostanete. Nema blaga, nema vas na akademiji. Ćao momci i doviđenja. Dijana? Dijana više nije ista. Da, inače, Kirile, hoćeš prihvatiti da nosim leopard ili me ostavljaš kao Knopa i Nastja? Dijana, idemo da pronađemo one kraljice. Narode, da li je to bila zaista Dijana? Pa izgleda kao Dijana, ali čudno obučena. I nekako zvuči jako drsko. Uci, zar ne shvatate, izgleda se Dijana pridružila mačkicama. Ne, samo ne to. Možda će se sada osvetiti Knopi. Trebalo bi da odemo na obračun sa mačkicama. Želim da znam šta ona želi od mene. Sredit ćemo Dijanu u dva poteza. Da. Hej, zdravo. Kuda ćete? Gledamo svađu i tražimo Dijanu. Sviđa mi se ovde, sve se događa tako brzo. Da, ovde je jako cool. iPhone i obračuni. Ako vam se sviđa, pronađite blago da vas ne bi isterali. Momci, trebalo bi mi da idemo tamo. Da, idemo da, brzo, idemo, brzo. Idemo. Hajde, požuri. O, vau, wow, evo ružnih kraljica. O, vidi, Dijana nosi leopard. Kakav loš ukus, ko bi rekao? Dijana, nisam znala da imaš problema sa stilom. Vau, wow, Dijana će Knopu da nauči lekciju. Nadam se da će Knopa da ostane bez nečega. Nadaj se. Devojke, na koga se kladite? Dijana će uništiti Knopu. Ne, Knopa će uništiti Dijanu, ona je viša. U borbi što si veći, to teže padaš. Dokazano. Želela sam jako dugo da te udarim. Takođe, Knopa. Hajde, Dijana. Dijana, Dijana! Pa Knopa, gotova si! Ne, Dijana, ti si gotova! Društvo, nećemo vam pokazati ovaj deo. Narode, mi ćemo vam reći! Stavite like, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce, pišite komentare! Šta nam radi to? Ne!